Ja stalno navijam za to da Šabac, zaista to mislim, da treba jedno vreme da bude glavni grad Srbije i da se na taj način nekako kazni Beograd za sve to. Sve dobro što radi Šabac, to loše radi Beograd. I kad je skoro bio jedan susret vrlo zanimljiv i karakterističan između gradonačelnika Šapca Zelenovića i gradonačelnika Beograda, i onda je Zelenović rekao da su oni dva sveta i dve civilizacije, i to je tačno. Beograd i Šabac su dva sveta. A ja naravno zamijam za ovaj drugi svet, Šabac. Koliko god je Šabac vaš, toliko je i moj. Verujte. Mislim, toliko se radujem kad dođem u Šabac. I ja sam još od... Ne mogu tačno se setim kad sam ja počeo o tome. Imam jednu izjavu. Govorio sam o tome da ovaj Šabac mora da se sačuva. Mislim, to je najvažnija stvar u ovim izborima. Ne samo Šabac. Ja sam ubeđen da ova vlast možda se sruši samo ako se u gradovima u Srbiji postigne ovakvo jedinstvo ili ovakav, kako da kažem, kvalitet kao koji ima Šabac. Prvo da prosto pohvalim Vajara koji je, kažem, svoju misao i svoju ideju izgleda Jevrema na ovaj način izlio. Spojio je nešto što pripada tradiciji nekoga dugoga života u Srbiji, ali sa jednim fantastičnim plaštom evropskim. Znači, sve je uspeo da ukomponuje i ono što pripada tradiciji i ono što pripada modernosti.